mir u svetu ili mir u sebi? Mir u sebi da bi bio mir u svetu. Kišni ili snežni dani? Kako kad. Zaplakati je hrabrost ili slabost? Zavisi kako plačemo. Večnost ili nepostojanost? Večnost svakako, samo opet zavisi i kakva večnost. U vama da li više postoji želja za mladošću ili radošću? Kad je radost, onda je čovek mlad. Carstvo nebesko ili carstvo zemaljsko? Carstvo nebesko svakako, ali kroz carstvo zemaljsko mora se težiti. Važna je težnja, a gde ćemo stići, vidjet ćemo. Život učimo decu ili oni nas? Međusobno se učimo, ako želimo da učimo. Opstati ili postati? I jedno i drugo. I na kraju imati ili biti? Biti da bi se išta imalo. Ja sam Nebojša Dugalić, a ovo je Kona TV.